Da, samo da bismo to bolje razumeli, mi imamo celu jednu knjigu zapisanu na tu temu, a to je knjiga o Jovu. I kada čitamo to, taj Jovove govore, prvi, drugi, ima 9 govora Jova, onda imamo Eliluje, Elifas i ta njegova 4 prijatelja koja su bila prisutna. I Jov traži smrt zato što je, kaže Bog Satani, kaže, evo da, jer kaže Satana Bogu, kožu za kožu, i znači Bog će za svoju, čovjek će za svoju kožu da izda bilo koga, pa i tebe, ne voli on tebe toliko, a Bog mu kaže, evo dajem ti ga, ali mu dušu ne dire, ne smeš ga ubiti. I kada se govori o tome da će ti ljudi u te dane tražiti smrt, a da će smrt od njih bežati, drugim rečima, oni će se mučiti, to neće biti smrtonosno u smislu da će umirati, ali u smislu patnje bit će katastrofalno, baš kao što je bilo u smislu patnje kod Jova. I svako ko je pročitao knjigu o Jovu, on zna o kakvoj se patnji radi. Ono što govori knjiga Otkrivenje, upravo tamo u 9. poglavlju, kada govori o tim skakavcima i mučenju koje će dolaziti, je zapravo slična priča koja se desila sa Jovom, što će zadesiti nepokajane. I naravno, kada dođemo u Otkrivenje, u 16. poglavlju, jer te muke se prelivaju na 7 čaša gneva, i kada dođemo u Otkrivenje u 16. poglavlju, samo da vidimo u kom pečatu beše, gde su opisane 7 čaša gneva, kaže ovako, 8. stih, 4. izveo svoju čašu na sunce, i sunce je bilo dopušteno da prži ljude vatrom, velike vrućina proždirala je ljude, ali oni su hulili na ima Boga koji ima vlast nad tim nevoljama i nisu se pokajali da bi dali slavu Bogu. I 5. anđel izveo svoju čašu na presto zveri, tada je njeno carstvo potemnalo i ljudi su grizli svoje jezike od bola, ali su hulili na Boga nebeskoga zbog svojih bolova i čireva i nisu se pokajali. Vidimo u Otkrivenju, dakle, to što je nagovešteno u 5. trubi, vidimo ovdje, dakle, u 4. i u 5. čaši gneva Božega, da je to pojačano i da ljudi žvaću jezike svoje i da trpe boli, ogroman pritisak, ali hule na Boga i nemaju nameru. Znači, to nije sad samo da oni nisu znali, pa sada je to oni su u stradanju. Ne, nego oni su inteligentno nasuprot tvorca i oni hule na njega i nema pokajanja. I naravno ona dolazi 7. izliju sa čašu svoju po nebu i onda nastaje kraj, u stvari 7. truba, to je 7. čaša gneva i 6. pečat kada je otvoren u celosti, onda se dešavaju svi ti elementi, onda nastaje tišina na nebu oko pola sata i onda unutar toga vremenskog okvira sledi, to jest dešava se drugi slavni Hristov dolazak, kada se to bude dešavalo. I čini mi se da je scena postavljena da ove reči iz Otkrivenja 16 i iz Otkrivenja 9 mogu da se ispune u našem vremenu. Čini mi se da izuzetno mogu da se ispune i u nekim elementima se već i ispunjavaju. I ono što je jako interesantno, ljudi nemaju nameru da se pokaju za zla dela svoja, za bilo šta, ni na koji način. Ostaju u svom bezakonju do samog kraja, inteligentno.